Svi su ostali u šoku kad su čuli da se Hurricane raspada. Dobro, ne svi, već dugo se spekulisalo da se ne slažu ove devojke, da se raspada i tako dalje, ali sad su svi ostali zatečeni zato što su oni to prvi put zvanično i potvrdili. Iako su se proslavile u grupi Hurricane, ove devojke su odlučile da se raziđu. Sad mnogo nagađanja ima zašto, kako, šta se stvar prvo desilo, da su se posvađali i tako dalje, a njihov tim je izdao i saopštenje za javnost da kaže da je sve okej, da nema mesta spekulacijama, ali znate vi kako to ide. Sada novinari istražuju da li je zaista to istina ili je nešto drugo se desilo između Ksenije, Ivane i Sanje. Recimo, blizak izvor za novine Alo je rekao sledeće. Ivana, Sanja i Ksenija su totalno različite po prirodi. U početku to im uopšte nije smetalo zato što su imali isti cilj, da se probiju na estradi i tako dalje. Iako su najpre mislili da je dobro da svaka bude svoja, da ostavi svoj pečat, nakon nekog vremena njihove razlike počele su da izlaze na površinu. Kako je dalje izvor za pomenute novine naveo, stanje u ovom bendu mesecima unazad bilo je nepodnošljivo. Dolazilo je do čestih razmirica, svaka ima drugačiji stil, ali i muzički pravac. Sve od njih imaju neke drugačije vizije za svoju karijeru. Njihov tim je pokušao da balansira, da napravi neki kompromis, ali na kraju nisu uspeli. Zbog toga odlučili su da se raziđu po isteku ugovora. Njihova zvanička energija više nije ni bila ista i bukvalno su jedva čekale da do isteka ugovora dođe, završava ovaj izvor. Sad, da li je to istina, ne znam, ali isplivalo je takođe da navodno Ksenija, Ivana i Sanja nisu želele da rade za 300 evra. Kako Kurir saznaja prenosi Nova S, raskol u grupi počeo je kada njihov producent više nije hteo da ulaže svoj novac u grupu. Devojke su najčešće uzimale 300 evra po nastupu jer im je toliko ostajalo kad su im se odbijali svi troškovi, kako pišu domaći mediji. Sanja i Ksenija su u početku pristale na ovaj način rada, ali kad je menadžer navodno prestao da ih finansira, njih dve su se pobunile zbog Ivane. Njima je najviše se smetalo to što je Ivana prilikom koncerta tražila od Sanje i Ksenije da pevaju s njom zato što je slabiji vokal i zbog toga jer joj glasovne mogućnosti nisu dozvolile da iznese sama svoje deonice u pesmama. Ksenija i Sanja su smatrale da nije u redu navodno da i one pevaju za 300 evra koliko je dobijala Ivana i tu je nastao sukob između devojaka koji je kulminirao raspadom u Ragenki, prenosi Nova S. Kurirov izvor također navodi da se naravno nisu podnosile i osim toga u posljednje vrijeme navodno je kao vladala užasna atmosfera među njima i Sanja se žalila kao da što je zaradila svega 900 evra zato što su u jednom mjesecu imale samo 3 nastupa što je jako malo za njih s obzirom na to da je ugovorom bilo obavezno da gostuju u raznim emisijama bla bla bla. Tako da sve u svemu možda je lova presudila, vidite šta kažu novine. Šta vi mislite, je li malo 300 evra po nastupu ili mnogo? Ko zaslužuje uopšte koliko novca da uzima na estradi kod nas? Da li je vama pošteno i da li biste vi isto postupili kao u Ragenki ako je ovo istina? Pišite mi u komentarima.